Imam bolju ideju. Neka ova strelica sve odluči, jel može? Kako? Treba pritisnuti strelicu na koga pokaže, taj je da prvi. To je logično, Sandy. Jao, nadam se da to neću biti ja. Neću ni ja da budem prva. Jao, plašim se. Jako sam nervozna. Čak sam se i oznojila. Čekajte, šta? Pa kod mene čokolada. Strelica pokazuje na tebe, Sandy. Ti si prva. Pa dobro, ja već znam da je kod mene čokolada. Ali Emma to ne sme znati. Pravit ću se da mi je jako ljuto. O, jao, kako ljuto. Emma, nemaš pojma. O, sve mi gori unutra. Neverovatno, ne mogu više. Završila sam. Dajte mi mleko, hitno. Ok, Emma, sad ti. Pošto je Sandy bilo ljuto, znači kod mene je čokolada, jel da? Dobro, odmah ću je probati. Nadam se da me Sandy nije prevarila. Zašto tako mirno jede? I posljednji komad. Gotovo? Emma, jesi li sigurno dobro? Zar ti nije ljuto? O ne, sad jeste. Imam požar unutra. Znači se